Zdravo, ja sam Vladimir, rešio sam napravim par tutoriala o PHP-u. Nadam se da će vam neki od njih pomoći u učenju istog. Za početak predlažem da posjetite stranicu php.net. Tu postoji razna dokumentacija, primjeri, tutoriali. Kasnije kada neka vidjet ćete funkcije ne bude jasna, imate tu objašnjenje za istu ili kada vam bude potrebna neka funkcija. Pre svega, za početak, pružio bih vam par informacija o samom PHP-u. PHP je open source jezik koji se izvršava na strani servera. Koristi se za izradu dinamičkih web prezentacija i internet aplikacija. Sam PHP ima više prednosti, a jedna od najznačajnijih njegovih funkcija jeste u tome što se koristi za upravljanje bazama podataka, kao što je na primjer SQL. Baza podataka po svojoj sintaksi PHP je veoma sličan programskim jezicima Perl i C, tako da ukoliko znate jedan do dva jezika, bit će vam olakšano učenje samog PHP-a. Pre nego što krenete sa učenjem PHP-a, potrebno je da budete upoznati sa osnovama HTML-a. Takođe, potrebno je da posjedujete neki tekst editor. Ja vam predlažem Sublime Text Editor, možete ga skinuti na ovoj adresi, ili Notepad++, koji možete takođe skinuti na ovoj gore adresi. Takođe, potrebno nam je program Xampp. Xampp je u stvari serverski paket koji služi za testiranje PHP kodova koje napišete na vašem PC-u, pošto je sam PHP server-side programski jezik. Sam program skidate klikom na ovo ovde dugme, veličina je 125 MB i to bi to bilo za ovaj tutorial. U sledećem vam pokazati sam proces instalacije Xampp-a.